Zna. Momo, evo se ne vidi. Kure. Mislim da sam zajebao ovo. Stopiram. Ide zvuk. Ako, zašto ti tako veliki uši? Ja bi ovo malo življe. Ja malo sam sebi mrtav. Pa mislim, dobro, jesi vampir svakako. Da, bih malo htio. Reci, jel se vidi kao šta? Samo sekund, moram da te Odzumiraj ono koliko nas. zoomiram. E sad fazom tome što ja ne vidim ni onu stvar. Što vi radite ovdje? Snimamo Snimamo. film. Dobro. Da. Jeste dobili dozvolu? Naravno. Da. Zato što mi među nogama. Ne. Vreme je došlo. Kurac, šta je došlo? A to je da razbijete klefu. Klefu. Klefu? Ne znam, šta je klefa? Klefa, ne znam, znam šta je klanfa, to jest kao klanferici ili što god. Okej, znači izmislim reč. Čestitam. Hvala. Ako ste Isto boraz isto. A? Isto boraz isto. Isto. Da uništite klefu. Svi mogući monstrumi koje ni ne možete da zamislite. Tipite. Veliki zli grof. Jebi ga. A vidim da si krenuo se smijeti. Da. Aha, ja mislim da si i ovo vidio gadu, jel? Šta? Papir. Da. Aha, okej, divno. Čekaj, mora se čuti. Čeka vas veoma važan zadatak, a to je da uništite kletvu velikog zlog grofa. Nemoj se smijeti. Nemoj to da govoriš! Moram! Jebate veliki zli grof! Šta fali? Veliki zli grof i 3 praso šišmiša. Jebi ga. Ništa, A rekao sam veliki zli grof i gledam tebi, ti se samo smeješ. Da, jebi ga. Jebi ga, da. Okej. O, gotov je! Kurac, šta je? Opa! Šta škripi to? Moja cipela. Negdje sam ga uhvatio da škripa. Aha, jebi ga. Jebi ga. Zato sam i stao, čuo sam da škripi. Da. U kurac, a tu mi je. Kad se meni čuje jako, onda je tamo. Da, ovdje se čuje i haj. To, nabjer ti glogov kolac! U dupe? Da. A to je i dupe. Da. Jebi ga. Da, uništili ste Drakulu kletvu, ili možda niste, ali to je priča za drugi put. I onda upada Drakula. Pošto ja mislim da imam još između nešto, i sam se malo obršao, i onda ću da budemo kao pogledamo. U posi, nebitno. Da. Magija je to što ova vrata su tamo sada. Okej. Mislim, baš sam briga sad u ovom momentu. Njegovi. Čuje se. Hvala ga ovaj. Ali to odavde negdje ili kao? Dole, ne? Da. Čekam čovjek da se javi. Ili da prestane zvoniti. Elevator music. Makarena. Da. Ja ne znam i taj kad uđeš u lift, kad ti pusti tu muziku, ali ti trebaš da džuskaš uz tu muziku. Ok, prestalo je. Ova etiketa, ne znam, uvijek mi je bila fascinantna. To su one stare etikete, znaš. Da.
Dobro, ne već. Sad imam ideju, Aleksa lezi ovde kako pušiš i dim ide ka meni. Jesi ti za? Bura, pa znaš kako sam slikao jednu grupu sliku u autu? Ne. Slika, ovde su ljudi i samo ovako sam stavio cigaru da ovde ide dim, tako u gornjem delu. A stavi cigaru ispod ovaj. Ja, ovo... Čekaj, stani. Već ću ti, pošto čekam dim da se ove... Dim, vetar je sad udario. Da. Daj mi. Zapali se svih strana, slobodno. Dobro. Fino. A vidi se su novine, ali... Ali to će biti kratko, mislim. Ovo je. Jebali smo kevu. Fantastično. Holit. To je to. Ide, ton, ide. Kada igram su... Ne. Znao sam, znači znao reč. Opa, prva reč. Sreće da nisi pravo auto. Sreće, da. Pa ja ne gledam u telefon svakako, ali vidim ove... To me zanima da vidiš kad voziš. Vidim. Ovako ležeći nikad nisam još vozio. Ovo je ko reli, maltene. Ne sme to. Pa još uvijek ne. Pa mislim da neće ići bliže tebi. Pa ne bi trebalo, da. Mada na kraju kraja tvoj telefon, šta? Ljubi ga, šta te briga. Okej, aj sad skloni tu je autić. Hvala, deda. Premakni se sad ti malo napred. Rekao malo, on ode kilometar. Pa ovo mi je normalno. Štedljivi roditelji. Ha? Štedljivi roditelji. Jebi ga. Čale štedeo, da. Kad Čale te zajebavam, onda kažem da je Čale štedeo. Kad Kevu zajebavam, onda kažem Černo.